Želim da kažem par reči, pogotovo o tome šta će uspeh predstavljati u narednom periodu za istraživački rad na Institutu za fiziku. Prvo i pre svega, nijedan uspeh čovek ne može da postigne sam. Moj rad je do sad uvek bio deo nekakvih kolaboracija. Dakle, zahvalnost prvenstveno dugujem svim saradnicima sa kojima sam objavljivao naučne radove i od kojih sam puno toga naučio. Poslednjih godina najviše sarađujem sa doktorom Rokom Žitkom iz Slovenije i doktor Michel Ferrerom iz Pariza. Od kolega sa instituta želim da se zahvalim i Mihajlu Čubroviću, a naročito bih istakao i zamenika direktora Antuna Balaža zbog njegovog doprinosa u pripremi projektne dokumentacije i velike ukazane podrške. Takođe se zahvaljujem Institutu za fiziku i svim kolegama koji kolektivno čine da su uslovi za rad ovde odlični, što mi omogućava da se fokusiram na nauku bez distrakcija i da imam na raspolaganju svu opremu i resurse koji su mi za rad potrebni. ERC grant koji sam dobio predstavlja ukazano poverenje da linija rada koju smo nedavno započeli može dovesti do važnih naučnih rezultata u narednih nekoliko godina. Tema kojom se bavimo je superprovodnost, to jest osobina pojedinih materijala da provode električnu struju bez otpora, to jest bez gubitaka energije. Superprovodnost već ima puno tehničkih primjena, ali su one delimično ograničene time što se superprovodnost ostvaruje samo na jako niskim temperaturama. Dugoročni cilj čitave jedne naučne oblasti je da se sintetišu materijali koji će biti superprovodni na sobnoj temperaturi. Takvo otkriće bi predstavljalo novu industrijsku revoluciju. Međutim, da bi do takvog prodora došlo, mora se prvo razumeti koje su to strukturne osobine materijala koje određuju kritičnu temperaturu za superprovodnost. Proračuni odziva materijala su jako teški, a naročito kada su u pitanju superprovodnici. U poslednje dve godine razvili smo novi numerički metod koji će nam omogućiti da odgovorimo na neka otvorena pitanja u oblasti. Koristeći se računarskim resursima na našem institutu, koje ćemo od sredstava ovog ERC projekta još značajno unaprediti, moći ćemo da računamo provodnost i dinamičke osobine bez unošenja nepotrebnih i nekontrolisanih aproksimacija, što do sada nije bilo moguće. U srži metoda koju smo razvili stoji analitičko rešenje višestrukih vremenskih integrala u formulaciji Feynmanovih dijagrama, koje smo objavili prošle godine. Teorija provodnosti i dinamičkih osobina materijala se zasniva na numeričkim simulacijama. Analitičko rešenje do kog smo došli je samo parcijalno. I dalje je potrebno vršiti numeričke proračune, ali oni su sada daleko jednostavniji i daju rezultate u željenom obliku koji je moguće direktno interpretirati bez bilo kakvih dodatnih pretpostavki.